Karlo, je li predviđena neka straža oko ovoga, pošto pretpostavljam da će banana poslati ovaj komunikaciju? Ja sam očekivao iskreno da kažem redare već jutros, pa nećemo ukopavati, sad ćemo ovo ukloniti da bi izbjegli kaznu i daljni cirkus, jer ovo zaista nije situacija oko koje bi trebalo raditi. Znači, privremena situacija je privremeni natpis. Natpis će se, ovako će se ovaj cijeli dio zvat dok god se ovo ne riješi na trajni način. Ja sam morao zamoliti, a malo mi stavite da...